Ali ima lepih izgleda već što se štampa iz Republike Srpske, vaše niša. Samo često se mijenjaju, ja mislim. Da, da. Smenjuju se li vrlo lepo, sa grbom vašeg. Ima i stila. Ima i stila. A da nemamo stila, ne vidim ono što jesmo. Nemoj se djeci slikavati, Kustan. Rokvić stoje. Ne morate ustajati, samo da vas slušam. Samo da ste tu. Nada. Ja mislim da imamo brojeve vaših pasoša. Da je to sve ovo. Ne. Samo Nadi pasoš bih molila ako naše da broj pasoša upišemo. Što ste se učutali nešto? Izgleda tamo ono bateriju. Čekaj. Imaš ćete vi. U Zagrebu vam je bila zadnja adresa, tako? Ne ponovila se. Izvinite, da li nešto postoji moguće? Ovo je šef od Mladoženje. On je ponio sa sobom od njegovog sina od 13-14 godina pasoš. Da li bi mogao da ostavi pa da mu se pošalje poštom? Može. Da ne bi ponovo morao dolaziti. Jer ste ispunili kartone i sve? Nije imao kartone, ne. Sad ću ja vidjeti ovo. Da dobije samo kartone, da ispuni i da... Baš, vidjet ćemo. Kad završim poći ja sa vam da ispunim. Molila bih mladence da ustanu. Svedoke bih molila da stanu sa jedne i druge strane mladenaca.